Pomaže Bog, dragi đaci prvaci. Evo, počinje novi čas veronauke. Danas ćemo pričati o tome da je Bog, zamislite, sve stvorio iz ljubavi. I to iz ljubavi prema nekome. A prema kome? Ha, to ćete saznati tokom ovog časa. Dakle, sve što postoji, sve što je vidljivo i nevidljivo, sve nama znano i neznano, sve je malo i veliko, zamislite, nekada uopšte nije postojalo. Sve, bukvalno sve, je nekada jako davno stvorio Bog. Stvorili su Otac, Sin i Sveti Duh. I da se razumemo, dragi moji, na to stvaranje Boga niko nije naterao. Bog je sam želeo da sve to stvori što je stvorio. Zamislite, sve je stvorio zato što to hoće. I hoće da stvori ovaj svet iz ljubavi prema nekom. Koga to Bog toliko voli? I kome Bog želi da ovaj svet koji je stvorio da na dar? Šta mislite? Pa naravno. Pa naravno. Siguran sam da ste pogodili. Radi se o čoveku. Bog je, dakle, dragi moji, stvorio sve što postoji. Zato da bi to što je stvorio moglo da pokloni svom najdražem stvorenju. Da pokloni nam, ljudima. Dakle, sve što vidite oko sebe, sve zvezde i planete, sve reke, planine, jezera i more, sve, baš sve, je Bog stvorio radi nas. Znate, pričali smo u nekom od prethodnih časova da darovi služe da bi kroz te darove mogli da izrazimo ljubav jedni prema drugima. Neprestano dobijamo darove. Znate, od onog trenutka kad smo se rodili, darovima nas zasipaju sa svih strana. Znate, mama, tata, uja, kujna, teča, tetka, baka, deka, stričevi, strine, komši, rođaci, prijatelji, daleki prijatelji, ma svi. Svi. Daju nam poklone da bi nam pokazali koliko nas vole i koliko smo im važni. Međutim, svi poklone, svi darovi koje možemo da dobijemo od ljudi koji nas okružuju, su tako malešni prema onim darovima koje nam je Bog dao. Ajde, probajte da razmislite šta smo sve dobili od Boga. Ajde, recimo, da čujem šta? A, da, pa naravno. Dobili smo život, bravo. Pored toga, rekli smo šta smo još dobili od Boga? Tačno, pogodili ste. Dobili smo čitav svet. Ali, zamislite šta smo još dobili, dragi moji. Dobili smo i roditelje, baki, deke. Dobili smo članove familije, dobili smo braću i sestre. Zamislite, dobili smo toliko toga. Sve što smo dobili, dobili smo zato što nas Bog voli. On nam daje, kao svojoj najmilijoj deci, sve ovo što imamo. Verujte, nijedna stvar koju smo dobili na dar nije tek tako nešto obično. Sve je posebno upravo zbog toga. Jer je ljubav sa kojom vam je to sve dato tako posebna, a posebna je zato što je Bog koji nam daruje tako neverovatan i poseban. Vidite, Bog nam dakle daruje sve. Dao nam je, rekli smo, život, dao nam je ljude oko nas, svet oko nas. Međutim, Bog, iako je taj koji stvara sve i sve nam daje iz ljubavi, On želi da nam daje nešto više od svega toga. Sad se pitate, a što to može biti više od svega ovoga? Pa zar čitav svet nije dovoljno? Bog hoće da nam da, dragi moji, nešto što čime se ljubav pokazuje u pravoj potpunoj meri, na pravi potpuni način. Šta bi to moglo da bude, pitate se? Pa da, Bog, dragi moji, hoće da nam da samog sebe. Kada nekoga volite skroz, do kraja, onda je zapravo najveći dar koji možete da mu date. Vi sami. Vi ste taj najveći dar. Vidite, i Bog, pored toga što nam je sve stvorio i sve stvoreno dao da možemo u tome da uživamo i da možemo da živimo, jer bez tih darova faktički ne je bilo ni nas. Vidite, dragi moji, Bog nam daje i samog sebe. Ha, sad pitate se, pa kako je to moguće? Pa verujte, drugari, to je lako moguće. A sad ću vam objasniti kako. Recimo ovako, kada ste se rodili, odnosno kad ste rođeni, vi ste postali dar svojim roditeljima.
Postali ste dar bakama i dekama, postali ste dar svojim braći i sestrama, postali ste zapravo dar čitavom svetu. Vidite, vi ste već dar. Ali, rekao sam, dar su vam i vaši roditelji i prijatelji. Sada kad ste u školi imate toliko mnogi drugara, oni su vam sve dar. I učiteljice, i učitelji, svi su vam dar. Pogledajte koliko darova imate. I svi ti ljudi oko vas vam daruju, zamislite, ono najvrednije. Daruju vam sebe. Dakle, Bog nam daruje najveći od svih darova. Daruje nam sebe, daruje nam tako što je postao, zamislite, svoga sina da siđe na zemlju i da postane sličan nama, da postane čovek. I da se u druženju sa nama pokaže koliko nas voli. Bog nam, dakle, daje celog celca tog sebe. E sad, kada sam već rekao da sve što je stvoreno iz ljubavi prema nama i da nam Bog, pored svega stvorenog, daje čak i samoga sebe da bi nam pokazao koliko nas mnogo voli i koliko smo mu važni, Bog, dragi moji, očekuje da na njegovu ljubav i mi odgovorimo svojom ljubavi, da i mi njemu nešto damo. Ali sad se postavlja pitanje šta? Šta dati Bogu? Pa, da i mi njemu pokažemo da ga volimo. Osim toga, kako dati nekome nešto ko već sve ima? Zamislite, Bogu. Šta to Bogu možemo da damo, a da to njemu bude nešto novo i zanimljivo? Vidite, kada mu damo sebe i kada mu damo svet koji smo već jedan put dobili od njega, to je zapravo ono čime možemo da mu pokažemo da ga volimo. Hajde sad, postavlja se naravno pitanje, pa kako to učiniti? Ljudi to nisu znali prilično dugo. Sve dok Sin Boži nije sišao sa neba na zemlju i nas ljude naučio kako to da uradimo. I evo, šta nas je Sin Boži naučio? Sin Boži nas je učio da svojim radom i trudom napravimo hleb i vino. I da hleb i vino prinesemo Bogu na dar. Zamislite, hleb i vino. Da, da. Možda vam se tu čini malo čudno. Zašto hleb? Zašto vino? Kako je moguće? Vidite, hleb i vino ne mogu da se nađu u prirodi. Hleb ne raste na drve, to isto tako. Ni vino ne može da se natoči sa nekog potoka. Znate, da bi se stvorio jedan običan hleb i da bi se napravilo jedno najzgled obično vino, potreban nam je čitav svet. Potrebno je, dakle, sve ono što je Bog stvorio, plus jedna sitnica. Ali najvažnija, ključna sitnica. Plus naš rad, naš trud, naša ljubav. I onda, kad u taj hleb umešamo čitav svet, plus naš rad, i kad u ovo vino umešamo čitav svet, plus naš rad, mi treba da ga predamo Bogu na dar. Gde? Kad? Kako? Znate, da se darovi obično daju nekom događaju. Recimo, kad idete na rođendan, ili kad idete kod nekoga na slavu, ili kad idete kod nekoga na venčanje, pa da, tad se daju pokloni. Ali, isto tako, postoji jedan događaj. Najvažniji događaj na koji se okuplja čitava Božja porodica da bi pokazala Bogu da ga voli. Taj događaj se zove liturgija i o tom velikom i važnom događaju. Ćemo mnogo pričati na časovima veronauke. Ali, za sada samo želim da znate da na tom događaju članovi Božje porodice donose na dar svome Otcu i Bogu hleb i vino i na taj način mu prinose svoje darove zahvalnosti i ljubavi. Potvrđuju da ga vole i da mu kroz taj dar predaju ne samo svet koji su već jedan put dobili od njega, već i sami sebe. Predajemo, dakle, na liturgiji i sebe i čitav svoj svet koji smo jedan put već dobili od Boga. Tu se dešava tajna. Tajna neverovatna. Da Bog baš ulazi u taj svet, kao ono kada je Isus Hristos nekada davno sišao sa neba na zemlju i postao čovek, ulazi u taj hleb i vino. Čini da taj hleb i vino postaju nešto posebno. Postaju telo, zamislite, samog Boga i mi opet. Taj takav hleb i to vino koje se pretvorilo u Hristovu krv usnosimo u sebe i tako Bog postaje deo nas, a mi postajemo deo njega. Mi zapravo puštamo Boga u naš svet, a Bog pušta nas, a sa nama i sve što je stvorio u njegov svet. Zbog čega? Evo, ovo je kraj časa, a samim time i odgovor na veliko pitanje.
zbog toga da sve što postane deo njegovog sveta postoji večno. Dakle, kada je Bog stvorio svet, on je želeo da postoji sve što je stvorio, jer je stvorio iz ljubavi, zato što je želeo. Da ne postoji 5, 10, 15, 20 godina ili 1000 godina, nego da postoji zauvek. A to može samo ako to što je stvorio bude u zajednici ljubavi sa njim. Eto, dragi moji prvaci, vidite koliko nas Bog voli i kakve nam sve čudesne darove daje. Eto, za danas toliko. Nadam se da vam se svidelo, a volio bih još jednu stvar na kraju da vas zamolim. Pozovite mamu i tatu da vas odvedu na liturgiju. Liturgija je u crkvi svake nedelje. I vidjet ćete šta se tamo dešava. Kako se prinose hleb i vino, kako svi zahvaljuju Bogu, prinose mu darove ljubavi i kako će na kraju liturgije i sami primiti Boževe darove tako što će se pričestiti tim hlebom i vinom u koje je ušao Bog. I tako će Bog kroz taj hleb i vino koje vi pojedete ući u vas. Vi ćete postati deo njega, a on deo vas. Kako čudo! Za danas toliko. Do nekog narednog časa najsrdačnije vas pozdravljam.